I evo nakon 2 sata rada negdje smo na pola posla otprilike. S tim što sam imao mali peh kad je posmak bio da izvlači izvukovi komad iz Amerikanera i polomio mi je alat ovaj. Ali dobro, idemo dalje. Evo ga. I evo ga moj veteran ponovo u akciji. Dobra stvar kod ovog struga je što je kajšar, pa obzirom da sam ja mnogo bolji u privlačenju nevolja nego strugar, kad mi se desi tako neki peh, nisam jako našpanovao ovaj kajš, samo vidite, samo motor tamo sa one strane je kontrateg faktički i onda kad se desi neko zaglavljivanje lako prokliza kajš, što mi u par navrata sačuvalo glavu. Evo ako ostalo još nekih 10 mm da završim ovu rupu, ali sad imam novi problem jer mi se struk zablokirao totalno. I ne znam šta ćemo. Razlog je da se u nekom momentu uključi poprečni suport sam od sebe, dok radi podužni i onda uđe u blokadu. I već mi se dešavalo nekoliko puta, ali nikad da baš ovako ne mogu da ga razmrdam. I pošto mi se blokirao suport, ne može da mrdne popraći pomoć, sve je zablokirano. Nastavak bušenja mora da se radi ručno. Tako da zadnjih 10 mm ide na ručni pogon.